Mi smo radove, hitne interventne radove koje smo predvideli posle poplava u maju u Lučanima potpuno završili. To znači da je uklonjena svo drveće na toj deonici, uklonjeni su svi sprudovi u koritu, otvoren je profil reke, proširen, uklonjen nanosa, tamo voda slobodno protiče i nadamo se da će čak i u Lučanima to proći u dobroj meri. Sada tamo može mnogo više vode da protekne. I nadamo se da ni tamo nećemo imati, iako je reka Bjelica takva da na njoj sve takođe brzo dolazi, ona ugrožava, na kraju krajeva znate da to nije regulisana deonica, ali mislimo da ćemo i tamo, da će ovi radovi, ovu vodu bi trebalo bezbedno da propuste.